Mirjana Delić, bibliotekar dečjeg odeljenja. Danas je 15. po redu maskembal koji se zove U bajci stanujem. Sam naziv maskembala U bajci stanujem govori da je to jedno lepo druženje koje organizuje, znači biblioteka, koje organizuje dečje odeljenje i vezano je za početak školske godine. Mi na ovaj način proslavljamo, odnosno pozivamo učenike od 1. do 4. razreda da proslavimo početak školske godine, početak druženja, početak jedne nove, da kažem, generacije. Znamo u kom se vremenu nalazimo i znamo da je ova godina takva kakva jeste. Nadamo se i želimo da se to ne ponavlja, da se to neće desiti nikada više i zato sa velikim zadovoljstvom, velikom srećom smo organizovali ovaj maskembal i odziv je onakav kakav smo očekivali. Odazvale su nam se sve Mitrovačke škole, vrtići i privatni i naš državni vrtić. Ono što je jako važno jeste da su deca maskirana u likove iz bajki, u princeze, prinčeve, crvenkapice, dalmatince itd. itd. Naše odeljenje, dečje odeljenje biblioteke i ove godine pobednicima dodeljuje knjige. Naše nagrade su knjige za školske biblioteke, a pojedincima naravno knjige. I ponavljam još jedan put, jako smo zadovoljni i srećni što danas naš grad se šareni od dečjih maski, od njihovih osmeha i od pesme i muzike. Oko 300 učesnika je na ovogodišnjem maskembalu U bajci stanujem. Iz ovog čovjeka ovde, brzo. Stani u vozicu, uhvati drugara ispred sebe za leđa i stani u kolonu. Ovde na maskembalu. Kako ti je na maskembalu i u šta si se maskirao?
Majka Lava. Kako te ovde na maskembalu? Vidim da ste igrali ovde sa matorima. Kako se ti zoveš i prezivaš? Filip Milutinović, a prezime je Milutinović. Koliko imaš godina? Koliko je to godina? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I u šta si se ti maskirao ovde? U zeca. Je ti lepo ovde? Da. Kako ti je bilo sa ovim house animatorima? Je li zanimljivo ovaj džin? Zanimljivo je. Jel si pre nekad video džina? Da. A kada si se maskirao, jel si ti birao šta ćeš da se maskiraš ili mama, tata? Neko, samo smo napravili kostim, ja sam izvukli smo iz vrtića papire, pa su izvukli da ja budem zec.